Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na predstavljanje naše odborničke liste da ovi odu, a da se oni ne vrate. I pored volje od preko 800 sugrađana grada Bora da svojim potpisom lično podrže našu listu, 48 sati je trajala agonija da se naša lista Dosta je bilo i Dveri Srpske ne prizna zbog dva famozna znaka navoda. Kao što je opštinska izborna komisija detaljno gledala svaki naš potpis, tako će naša odbornička grupa detaljno gledati svaki zarez na svakom ugovoru koje je ova, a i prethodne vlasti, sklapale na štetu naših sugrađana. Prošlog puta smo predstavili naš program u 15 tačaka, a sad vam predstavljamo i ljude koji će taj program ispuniti. Mi ćemo se zalagati da se već na prvom rebalansu budžeta usvoje neke naše stavke. Ovi ljudi koji stoje ovde ispred vas, zajedno sa svim našim potpisnicima, su smogli hrabrosti da u vreme najveće tiranije i diktature koje vlada ovde preko 30 godina, dignu svoj glas i sačuvaju obraz svima nama. Budite sigurni da svih nas, 24, na čelu sa prvim međujednakima, među nama, Branislavom Mihajlovićem, nećemo prodati ni vaše poverenje, ni vaš glas. Krajnje je vreme da ovi odu, a da se oni ne vrate.